Dobroveče, ja sam Ana Manojlović. Počinje Oko. Jutros je na našem trećem programu počela nastava za osnovce. Sve časove đaci mogu besplatno da prate i na računarima, tabletima, telefonima putem RTS Planete. Kako roditelji, nastavnici i učitelji mogu da pomognu đacima da što uspešnije savladaju gradivo? Koje su njihove obaveze dok traje ovaj sistem podučavanja? Pričam večeras sa mojim gostima. Biljanu Marić iz Ministarstva prosvete. Dobrodošli, Biljana. Dobro večer. Neveno Mladenović-Blagojević, mojom koleginicom i urednicom školskog programa. Dobrodošli. Hvala. I Biljanom Ristić, jednom od učiteljica koja je jutros predavala najvećem odeljenju u Srbiji. Dobrodošli. Tako je, dobro večer. Da vidimo prvo kako je izgledao prvi televizijski čas. Dobar dan, dragi učenici. Ja sam Danijela Kvas, profesor srpskog jezika. Pomoći ću vam da obnovite gradivo i da savladate neke nove nastavne jedinice narednim časovima. Šta nam je na crtežu? Neki će reći auto. Š, auto, ne znači ništa. Ili š, automobil, ne možemo da dobijemo reč. Ono o čemu moramo da vodimo računa jeste da te brojeve zapišemo pravilno. Pa će se vrlo često desiti kada neko izgovara pa kažemo ubrao sam 4 ruže. Ne, nismo ubrali 4 ruže, ubrali smo 4 ruže. Prvo pitanje za vas, šta su glagoli? Verujem da znate da će većina reći da su glagoli neke reči koje označavaju radnju i to je prvo što vam padne na pamet, a još neko će se setiti da kaže da pored radnje oni označavaju stanje i zbivanje. Prvo pitanje za učiteljicu, kako je predavati nevidljivim učenicima? Pa, to je jedno novo iskustvo, naravno, koje je vrlo pozitivno, ali sa sobom, naravno, nosi i prosto neke nedoumice, neke nejasnoće, prosto momente koje moramo u hodu i brzo da prevazilazimo. Dakle, jedno novo iskustvo, vrlo pozitivno. Eto, to je. Vi stojite sami, ispred vas su snimatelj i tonac i prazna učionica. Tako je, bez učenika, da. Koliko ste imali vremena da se pripremite za ovakav način predavanja? Dogovorimo se unapred, dakle dan unapred dobijemo nastavne jedinice ili teme koje obrađujemo, tako da imamo otprilike pola dana vremena za pripremu. Vi niste naviknuti na javni nastup. Da li ste imali tremu? Koliko je teško stajati pred kamerom i pričati 2 sata? Pa znate kako, nismo navikli na javni nastup, ali svakako predavati učenicima i jednom odeljenju od 20 ili 30 učenika svakako je svakodnevno javni nastup. Dakle, ne postoje kamere, ali mi smo svakako izloženi, dakle, javnosti i susretu sa prosto decom koja nas svakog dana gledaju, prate i novo iskustvo, ali opet koliko je novo, toliko i nije. Potkrale su se i neke greške, pa je bilo dosta kritika da učiteljice ne znaju kako da se ponašaju pred kamerama, da je bilo pogrešnih odgovora i slično. Da li možete da razumete zbog čega je došlo do toga? Pa prosto, znate kako, mi smo se organizovali vrlo brzo i da, slažem se, ako se i potkrala neka greška, eto ja za to sada čujem od vas, prosto pa to je negde i očekivano, moram tako da kažem, zato što ipak je ovo novo iskustvo i može da se desi greška i učionici koja može da se vrlo brzo da se ispravi. Tako da ne vidim da je to sada nešto toliko strašno. Prosto svaka greška može da se ispravi. Koliko je RTS imao vremena da se pripremi za ovakav način pripreme programa, emitovanja programa i uopšte celokupan ovaj projekat? Pa ceo jedan dan. Kao što je učiteljica rekla, evo koliko su se oni pripremili, toliko smo se i mi pripremili. Mi znamo šta je online učenje, znamo šta je škola na daljinu i ranije je bilo planova i razgovora na tu temu da li treba početi sa takvom vrstom programa. Međutim, to su programi koji se pripremaju po godinu dana. Znači, smišljeno se planiraju predavanja, biraju se predavači, prave se kastinzi za predavače i onda se ulazi u proces snimanja, postprodukcije itd. Vanredna situacija nas je sve dovela u jednu novu poziciju, ali prosto to je tako. Navikli smo da funkcionišemo i u nekim situacijama koje nisu uobičajene. I RTS je sve svoje kadrovske i tehničke kapacitete stavio u službu toga da
u što kraćem roku zapravo počnemo sa tim snimanjima, a nakon dva dana odmah i sa emitovanjem programa. Bilo je reči da bi možda bilo bolje da je RTS angažovao glumce koji bi možda verodostojnije preneli znanje. Nije smešna tema, ali to je zaista nemoguće za ovu priču. Ovo je reality program našeg školstva u ovom momentu i mi toga moramo biti svi svesni. Ako pratite to što se dešava na RTS Planeti, što se emituje, vidjet ćete da se između tih časova nalaze i neke emisije naše starijih produkcija. To su sve emisije, neke od njih su igranog karaktera, gde su uključeni glumci, koje se rade po utvrđenom scenariju, uz dugoročne pripreme, u određenim uslovima za snimanje. Mi to ovde sve nemamo. Snimanja se rade u učionicama, zatim nastavnici, profesori također nisu imali vremena da se pripreme. Ja bih rekla nešto, ne u smislu da bilo koga treba ovde da branim, jer smatram da su to sve izvrsni nastavnici pedagozi i da njima odbrana te vrste nije potrebna. Svi oni koji budu gledali ovo moraju da shvate da to nisu profesionalci, da to nisu teva lica, da oni nemaju scenariju, da su navikli na svakodnevni rad u učionici, da njihov čas traje 45 minuta, a ono što je najvažnije, pogotovo ako govorimo o učiteljicama i o deci mlađeg uzrasta, jeste interakcija sa njima. Ovde toga nema. Bilo je, upali se svetlo, kreni i počni. Tako da, bilo je nekih grešaka. Društvene mreže su jako pogodne inače za plasiranje klipova koji su, da kažemo, montirani u kućnoj radinosti, pa vi tu ne vidite šta je bilo posle toga. Ako je neko pogrešio i ispravio se, a greška je bila u prezentaciji, pa nećemo valjda poverovati da neko ko tolike godine radi u prosveti ne zna određene stvari. To je zaista nemoguće. Jasno. Gospođo Marić, prvo što je mene sin koji je prvi razred jutros pitao, to je ne moram da radim domaći, koliko će učiteljica da zna da li sam ga ja uradio. I sad to možda zvuči smešno, ali zapravo kako ćete vi da kontrolišete da li je neko gledao, da li je neko pohađao nastavu ili će dobiti neopravdani i da li je uradio domaći? Pa ne mogu tako jednostavno da vam odgovorim na to pitanje. Potrudit ću se da dam odgovor, ali malo šire. Operativni plan Ministarstva prosvete za podršku učenju nastave na daljinu ne podrazumeva samo ovaj vid isporuke nastavnih sadržaja putem snimanja časova i korišćenjem TV kanala Radiotelevizije Srbije i RTS Planete. On podrazumeva mnogo veći spisak aktivnosti koje treba nastavnici i škole da realizuju na nivou svoje ustanove. Od nastavnika se očekuje da pruže podršku svim svojim učenicima u skladu sa mogućnostima, vodeći računa o mogućnostima i sposobnostima svakog učenika. Da li to znači da oni nisu sada na odmoru? Oni imaju svoje obaveze koje moraju da... Znači, nastavni proces se odvija i dalje, samo što je mesto realizacije nastavnog procesa promenjeno. Izmešteno je iz klasične učionice i za to se koriste najčešće razni vidovi informacijno-komunikacijnih tehnologija, različiti web alati koji su na raspolaganju. I odmah da kažem da ministarstvo poslednjih 7-8 godina intenzivno radi na podizanju digitalnih kompetencija svih nastavnika. Nastavnici su prošli mnoge obuke za upotrebu raznih platformi za upravljanje elektronskim učenjem, za kreiranje nastavnih sadržaja i korišćenje različitih alata. Da li nastavnici znaju šta se u ovom trenutku očekuje od njih? Da, znači instrukcije naše ka ustanovama, ka direktorima, ka nastavnici su mu bile jasne. I ovom prilikom pozivam i podsjećam sve nastavnike da sve one svoje digitalne učionice, virtualne učionice koje su kreirali i na koje su postavili nastavni sadržaj dok su prolazili razne sistemske obuke, sada aktiviraju, obogate sadržajima i pozovu svoje učenike u te učionice. U tom cilju Zavod za unapređenje obrazovanja i vaspitanja je na svom sajtu objavio listu uputstava svih alata koji mogu da se koriste, svih besplatnih web alata koji nastavnici mogu da koriste, kao jedno podsjećanje, kao instrukcija i kao podrška nastavnicima. Šta je sa onim nastavnicima koji nemaju mogućnost kod kuće da pristupe online, da na bilo koji način učestvuju u nastavi? Preporuka jeste ukoliko nastavnici imaju mogućnost da to rade od kuće, a ukoliko ne, u skladu sa svim preporukama vlade u sprečavanju širenja virusa, oni mogu da to odrade i u školi. Znači, nije im
obaveza, znači da to baš mora od kuće ako nemaju uslove. Znači, u kontrolisanim uslovima, poštujući sve mere zaštite, oni to mogu da odradi u svojim ustanovama. Kako vi, učiteljice, sebe vidite u tome? Šta će biti vaš zadatak u narednom periodu i kako ćete komunicirati sa učenicima, kontrolisati ih, bodriti ih, podučavati? Ja moram da kažem da sam se ja već čula, dakle, sa mojim učenicima, odnosno sa roditeljima koji vode grupu, dakle, naše e-učionice. Dakle, učenici su dobili jasno uputstvo da će na RTS kanalu biti emitovani časovi. Dakle, ja sam učiteljica trećeg razreda, tako da ja sam danas i vodila dva časa koja su vezana za treći razred. Dakle, da prate čas, da zapisuju sve ono što se, dakle, da prate instrukcije predavača, da zapisuju i da urade domaći zadatak. Hoćete li im kontrolisati domaći? Pa da, svakako hoću. Ja sam već danas dobila povratne informacije da su učenici pratili domaći, da su pratili časove i da su zadatke koje sam, eto, konkretno danas ja zadala, oni uradili. Vi imate također učenika kod kuće. Koliko je ozbiljno shvatio ovaj sistem nastave? Da li će naša deca shvatiti da to jeste škola i da moraju da se ponašaju kao u školi, bez obzira što možda nisu obučeni za školu? Oni se ponašaju kao da su u školi. Mi imamo toliko danas fotografija koje su pristigle na naše mail adrese da je to zaista jako i lepo i šarmantno. Ponosni smo, bar po onome što smo do sada videli, na naše učenike i na naše nastavnike. Imamo fotografije prvaka koji 8 i 10 slikanje časovnik i kako on ispred sedi kao u školskoj klupi i gleda televiziju. Imamo fotografije na kojima se devojčica javlja kao da je u školi. Tako da deca su veoma... Znate kako? Deci kako nešto predstavite, oni to tako evo, shvate. Imamo i dečaka koji se... Imamo i mi. Da, nije taj dečak u pitanju devojčica, ali imamo baš takvu fotografiju. Tako da veoma su ozbiljno shvatili. Koja je uloga roditelja? Do sada je bila uloga i obaveza roditelja da dete pošalju u školu i odgovaraju pred zakonom ukoliko njihovo dete nije otišlo u školu. A šta je sada obaveza roditelja? Sada se od roditelja očekuje da budu jedan od ključnih partnera u realizaciji ovog procesa. A u prilog tome ide i odluka vlade da jedan od roditelja koji ima decu mlađu od 12 godina radnu obavezu sprovodi od kuće. Tako da od njih očekujemo da budu maksimalna podrška, prvenstveno da iskontrolišu na neki način decu prilikom posećivanja tih časova, da ih podsećaju na njihov raspored aktivnosti, da su u komunikaciji sa odeljenskim starešinama, da su u komunikaciji sa predmetnim nastavnicima, da prekontrolišu šta se to od dece traži, koje zadatke treba da urade da bi oni to ispoštovali na vreme. Znači, da bi ovaj proces realizovali što uspešnije, roditelji su nam neophodni kao jedan od ključnih partnera i molimo ih ovom prilikom da ovo ozbiljno shvate i da preuzmu deo odgovornosti na sebe u ovom trenutku. To jeste jedna velika i nova obaveza za roditelje. Da li će moći svi roditelji da odgovore tom izazovu? Nekako mi se čini da ćemo lakše sa onima do petog razreda gde mi svi razumemo šta treba da im pomognemo, ali kad dođemo do neke fizike i hemije koju smo zaboravili, a ne možemo da objasnimo i ne možemo da utičemo, šta onda? Kada govorimo o tom uzrastu, deca tu dosta dobro znaju kako će da odreaguju i u komunikaciji sa svojim nastavnicima i da ih pitaju šta nije jasno i da traže dodatno objašnjenje i ostalo. Roditelji su tu samo da iskontrolišu da oni ne provode vreme na nekom drugom mestu i da ne prate instrukcije i da ne odgovaraju na zahteve. Znači, da li je on uradio zadatak tačno ili nije, ne mora da ga prokontroliše, ali bi bilo poželjno da pogleda da li je dete uradilo taj zadatak koji je dobio od nastavnika ili ne. Da li ćete vi biti na raspolaganju roditeljima kojima nešto nije jasno ili da ih savjetujete? Upravo pažljivo sam slušala koleginicu šta priča. Da, hoćemo svakako i evo ja mogu sada da kažem sigurno za kolege da ukoliko deci ne bude neki zadatak jasan koji se bude postavio u ovoj virtuelnoj učionici, dakle sigurno će se kolege odazvati dakle, i objasniti taj zadatak. Dakle, ukoliko neko od učenika ili neko od roditelja mene večeras pozove i kažu moje dete nije razumelo taj zadatak iz matematike ili nije razumelo na koji način treba da se prepiše već tekst koji sam konkretno zadala, ja ću se svakako odazvati, objasniti još jednom, a evo apelujem i na ostale kolege da to urade.
a mislim da i hoće. Da li mi imamo uvid u to koliko je đaka danas pratilo ovu našu televizijsku nastavu? Pa veliki broj đaka. Ja sad na nivou brojki to nisam stigla da pogledam jer smo mi non stop ili na snimanjima ili u montažama, ali velika je posvećenost RTS Planete i veliki broj njih je gledao RTS 3 kanala. To shvatamo i po tome što nam iz časa u čas pristižu komentari i neka pitanja koja imaju u smislu funkcionisanja, rasporeda časova i tako dalje, kako će to funkcionisati. I javlja nam se veliki broj srednjoškolaca i gimnazijalaca i učenika srednjih stručnih škola. Za njih će predavanja početi u ponedeljak. Mi smo to nekoliko puta rekli, ali evo još jednom da istaknemo zato što su veoma zainteresovani i pitaju se kada će oni moći da gledaju nastavu na televiziji. Evo, čuli smo da neće imati mnogo odmora ni gimnazijalci ni srednjoškolci. Zanima me kako ćete to sprovesti u delo. Mnogo je srednjih stručnih škola, mnogo je predmeta. Koliko mi to zapravo treba da imamo predavača, programa i svega da bismo uspeli sve da edukujemo na najbolji način? To će biti prosto da kažemo teško izvodljivo da pokrijemo sva područja rada. Mi imamo 15 područja rada sa velikim brojem obrazovnih profila. Za ovaj prvi period smo se odlučili da to budu za svako područje rada, da to budu nastavni predmeti koji pokrivaju najveći broj obrazovnih profila da imamo što veći obuhvat učenika. Znači, ako je to jedan nastavni predmet koji u jednom području rada slušaju svi obrazovni profili, onda će prvi izbor biti na tim nastavnim predmetima. Prvo smo krenuli sa snimanjima područja rada koji imaju najviše obrazovnih profila, a to su elektrotehnika, ekonomija, pravo, medicina. Znači, za njih idemo prvo i onda redom, znači, krećemo za sve obrazovne profile. Šta ćemo sa praktičnom nastavom? Ona je veoma bitan deo nekih škola. Kako će to biti nadoknađeno? Jasno da sad ne može da se sprovede. Pa sad je prosto nemoguće sprovesti praktičnu nastavu. Mi ćemo se potruditi da na našem web mestu, na našem portalu u okviru sekcije Moja škola, ukoliko budemo mogli da dobijemo određene video tutoriale, da kažem, ili snimke nekih procesa ili tako dalje, od socijalnih partnera iz škola, to eventualno možemo možda da emitujemo. Potrudit ćemo se, kažem, vidjet ćemo šta ćemo imati od raspoloživog materijala, ali ono što je izvesno da će praktična nastava biti nadoknađena i urađena po okončanju ovog vanrednog stanja i po povratku dece u škole. Nadamo se da socijalni partneri neće praviti problem, nego će izaći u susret i da će praktična nastava koja se odvija kod socijalnih partnera i u firmama u dualnom obrazovanju biti realizovana. U suprotnom će biti realizovana u školskim radionicama i školskim kabinetima, kao što je to bio slučaj i ranije. Ono što su mene danas neke učiteljice pitale, to je da je problem što nisu svi udžbenici isti, nisu svi nastavni planovi isti i onda se i roditelji i nastavnici pitaju kako ćete to unificirati i predstaviti da svima bude sve jasno i da svi budu na istom programu. Jer ima neki koji kažu ja sam ovo već učio, dosta sam dobila tih komentara danas, ja sam ovo već vidio, što sad to ponavljam. Evo, mogu ja... Možete obe. Evo prvo ja da kažem. Dakle, mi kada smo pripremali snimanje za ovu prvu, da kažem, radnu nedelju, konkretno pričamo o razredima od prvog do četvrtog, dakle, mi smo negde pogledali plan i program predviđen, dakle, za ovu školsku godinu i gledali smo da obuhvatimo, dakle, ono što držali smo se plana. Dakle, udžbenici su sada u drugom planu, da kažem. Dakle, ono što je jako važno je držati se plana i programa. Dakle, u nekom udžbeniku se možda neka lekcija nalazi na strani 90, u nekom drugom na samom kraju školske godine i tako dalje, ali ono što je važno, dakle, mi smo za ovu prvu nedelju, u stvari, snimanja ovakvih časova pripremili časove utvrđivanja i sistematizacije. Negde sagledali smo da je to prosto nešto što je svaki nastavnik po bilo kom udžbeniku da radi morao da nauči svoje učenike do sada. Konkretno, brojevi do 1000, dakle, svi nastavnici u trećem razredu su prosto morali to da obrade, tako da ovi prvi časovi su časovi utvrđivanja i sistematizacije, isto tako i za ostale predmete. Malo pre ste pomenuli da ste ceo dan u montažama i na snimanja. Vidimo da ministarstvo planira da doda još mnogo časova, što znači još mnogo snimanja. Da li RTS može da odgovori na te kapacitete i gde ćemo emitovati sve te časove?
Pa RTS će odgovoriti na sve to. Ovo, još smo u fazi pripreme i reorganizacije u tom smislu, zapravo organizacije kako ćemo to sve izvesti. Verovatno ćemo uključiti emitovanje na našem drugom kanalu, jer prosto neće biti moguće da se sve emituje na RTS3. Tako da, verovatno će ovi programi od 1. do 4. razreda biti prebačeni na drugi kanal da bismo ubacili srednju školu na RTS3 i Planetu, ali to ćemo sve još uvek razmotriti i detaljno obavestiti što preko našeg sajta, što preko sajta Ministarstva za prosvetu. Mi smo počeli... Jel imate dovoljno nastavnica, učionica raspoloženih da drže tu vrstu nastave? Pa, da vam kažu, što se tiče nastavnika i profesora, oni su prosto svi veoma zainteresovani i ministarstvo je njih organizovalo. Znači, to je deo, da kažemo, njihovog posla. Učionica, naravno, imamo dovoljno. Montaža takođe, pa RTS je, kako kažem, jedna ozbiljna i velika kuća. Tako da, u tom smislu, tu nema šta da fali. Predlažem da sada pogledamo šta misle đaci i njihovi roditelji o prvom danu u kućnoj školi. Prvog dana učenja na daljinu umesto u školama, osnovci širom naše zemlje nastavu su pratili u svojim domovima. Učionice su zamenjene sobama, tablet, televizorima i računarima. Novi vid nastave, kažu, nije im pao teško, ali će im trebati vremena da se priviknu. Prvi put se sećam sa nečim ovakvim, inače provodim deo svog slobodnog vremena na internetu, pa mi je ovo zanimljivo. Mnogo mi se svidjelo, bilo mi je lepše nego u školi, pošto mnogo više toga mogu da uradim, ima manje časova. Jeste, neobično, zato što ja sam navika da mu učiteljica baš onako gleda u oči kada sedim na klupi. Bio je zanimljiv čas. Samo što smo pravopis već učili, tako da je to bio samo čas obnavljanja. Uz đake nastavu su pratili roditelji, koji sada kažu imaju i ulogu nastavnika. Ipak, preko Viber grupa, na stalnoj su vezi sa učiteljima i razrednim starešinama. Dobra je stvar, zato što deca neće biti uskraćena za obrazovanje, sada mogu da prate nastavu i od kuće. Evo, vidjeli smo prvi dan danas i ja mislim lično da bi ovo zaista moglo da funkcioniše. Kao roditelj smatram da je najbitnije zaista da deca poslušaju savete svojih nastavnika, da prate uputstva koje dobijaju kako bi ostvarila određene ciljeve u učenju. U većini škola kažu da korišćenje modernih tehnologija nije nepoznanica za njihove nastavnike i da su za online učenje već odavno spremni. Što se tiče ovakvog načina rada učenja na daljinu, mogu da kažem da većina nastavnika već godinama primenjuje ovakav način rada, tako što snimaju svoje časove na YouTube kanalu. Nastavnici matematike koriste različite platforme kao što je MG Matematika, koriste digitalne sadržaje. Nastava za učenike osnovnih škola emitovaće se na trećem programu RTS-a svakog radnog dana i subotom od 8 do 18 časova. Oni đaci koji ne mogu časove da prate na taj način, moći će da ih slušaju i gledaju na internet platformi RTS Planeta. Jedno od pitanja koje sam danas dobila to je da li će biti neopravdanih časova. I sad zaista ozbiljno, da li ministarstvo može da kontroliše i prati ko prati tu nastavu i kako je prati? Odmah da vam odgovorim. Na sistemskom nivou je prosto nemoguće praćenje prisustva e-učionici. Ali svaki nastavnik, koristeći bilo koji alat za online učenje, može da iskontroliše prisustvo učenika u tom prostoru, u e-učionici. Znači, na koji način, to je stvar njegove kreativnosti, ali je moguće. Je li to može ili mora da prati? Po, da kažemo da je preporuka, da ne kažem baš da je moranje, ali preporuka jeste. Kako ćete poštovati ovu preporuku? Tako, kako ćete pratiti ko radi domaći kuć? Naravno, ali evo, kao što sam rekla već i na samom početku, da sam se ja već danas čula, dakle, i ispratila šta su moji učenici uradili. Dakle, pustila sam informaciju da prate časove i dobila sam fotografije da su oni to pratili. Dakle, tako ću i nastaviti da radim. Znači, ja prosto ću tražiti od mojih učenika da zadatak koji dobiju putem gledanja časa urade, da mi prosto odgovore, recimo, u nekom vremenskom periodu, ako prate nastavu od 10 do 11, dakle da imaju nekoliko prosto sati vremena i za odmor i za igru, a i da urade taj domaći zadatak. Napravit ćemo, dakle, plan da se čujemo ili vidimo
zavisi već sad kako ko prosto želi da organizuje tu kontrolu nastave, dakle da mi pokažu šta su uradili i na taj način ću znati ko je pratio nastavu, ako nije. Dakle, kada ako kažete dobijem, vidimo, mislite možda preko Skype-a ili ne? Može i preko Skype-a, može dakle, putem maila, putem Viber grupe, kako god. Bilo je raznih pitanje. Preporuka. Svi smo članovi nekih Viber grupa u kojima roditelji imaju razne ideje. Da li je bilo nekih ideja roditelja kako bi najbolje bilo da njihovi učitelji i nastavnici kontrolišu decu? Pa evo, ja imam jedno pitanje iz ugla deteta. Šta su deca pitala? Kako će se kontrolisati njihovo znanje? Da li će se ocenjivati? I kako će se znati da li su oni uradili te testove ili mama i tata? Doći ćemo mi do kontrolisanja i do načina ocenjivanja. Da li je samo Facebook, Viber grupe, društvene mreže i taj način organizovanja svakog razreda ponaosob, da li je to dobar put? Postoji dosta, jedan od načina može biti, ali postoji mnogo boljih, praktičnijih, sigurnijih web alata za tu svrhu, koje mogu da ih koristimo u tu svrhu. Tu su razne platforme za upravljanje elektronskim učenjem, kao što su recimo Moodle, Edmodo, onda imamo tu Teams, Zoom. Znači, tu mnogi su roditelji sve nikada nisu čuli koji, za to. Kako ćemo evo to ovako, da... upustva na sajtu rasporednastave.gov.rs ima jedna sekcija koja nosi naziv alati za učenje i u toj sekciji se nalaze upustva ne samo za nastavnike, nego i za roditelje i za učenike. Konkretno, znači, ima upustvo za korišćenje određenog alata za nastavnike, odnosno zaposlene u obrazovanju, kako da pokrenu taj alat, kako da pozovu učenike da se uključe u nastavu, u taj, da kažemo, čas koji se razvija na taj način i postoji posebno upustvo za učenike i za roditelje kao koji će biti podrška učenicima kod kuće. Koliko brzo to treba da počne da funkcioniše? Kad očekujete da će to profunkcionisati u svim školama, svim odjeljenjima? Pazite, ja bih se ovom prilikom zahvalila svim nastavnicima koji su se danas u velikom broju organizovali i krenuli sa tom nastavom. Imamo povratnu informaciju sa terena, što bi se reklo, da je tu bilo i škola čiji su nastavnici organizovali i nastavu po rasporedu časova od 4 do 5 časova. Znači, u terminima kada bi inače deca bila u učionici, oni su te termine uzeli i, da kažemo, bukirali, zauzeli, obavestili decu da će od tog do tog, toliko i toliko sati, toliko i toliko sati biti realizovana ta nastava za taj predmet koji je nastavnik organizovao. Uz pomoć tih alata, s tim što su se mogu pohvaliti odmah nastavnike koji su to radili, vodili su računa i o ovoj satnici koju emitovanja časova na RTS. To je znači ipak negde prioritet, a onda ovo nastavnik ide svaki za svoju decu, za svoju učionicu da to radi. I sada to čuveno... I samo bih još napomenula da su nastavnici u obavezi, poštujući jednako pravo na obrazovanje za sve, da u slučaju da nemaju mogućnosti korišćenja raznih alat putem informacijsko-komunikacijnih tehnologija, da iznađu alternativne rešenja kako da stupe u komunikaciju sa učenicima, opet kažem, poštujući mere za suzbijanje širenja virusa, ali da to budu neka određena rešenja, da malo budu kreativni, maštoviti kako to da urade, ali nijedan učenik u sistemu ne smije biti zapostavljen. Tako je, nastavnici će to i uraditi, ali obzirom da je ovo novo iskustvo za sve, dakle kako za nastavnike, kako za televiziju, što smo već napomenuli. Tako je, mi znamo ovo novo iskustvo i za učenike, a i za roditelje. Tako da, u svakom slučaju, bit ćemo strpljivi. Dakle, ukoliko je potrebno neke roditelje i učenike i nekoliko puta podsjetiti i prosto im dati uputstva, mi smo tu na raspolaganju. I sada to čuveno pitanje koje zaista zanima i sve roditelje i sve učenike, a to je kako ćemo ocenjivati znanje učenika. Kako ćemo oceniti znanje učenika? Pa naš obrazovni sistem već duže vreme prepoznaje dva video provere procenjivanja i procene povratnih informacija. To su sumativno i informativno ocenjivanje. Ovo je pravo vreme i pravi trenutak da pokažemo našu kreativnost, naše znanje, veštine, umenja, da primenimo formativno ocenjivanje. Ako vam kažem samo da jedan element formativnog ocenjivanja može biti i posećenost ovakvih časova, do beleženja svih drugih aktivnosti i na kraju kada sve ovo prođe, kada se vratimo u učionice,
onda to formativno ocenjivanje koje smo vodili tokom celog ovog perioda može da se zaokruži uz neka dodatne informacije, dodatna ispitivanja, ali nakon pruženih informacija. A šta znači konkretno to formativno? Šta znači to za nas koji nismo upućeni baš u terminologiju? Šta znači formativno ocenjivanje? Pa da vi između ostalog proverite da li, ako tražite od učenika da vam dostavi rešenje na određene zadatke, tražite da nešto realizuje, da vam pošalje, evo recimo uzmemo primer, da ima, date im zadatak da napišu esej na određenu temu. Znači, vi ćete vrednovati da li on taj esej stvarno napisao, da li je postavio neko dodatno pitanje prilikom tog pisanja, da li mu je trebala neka dodatna instrukcija. Normalno, znači ne možemo garantovati da taj esej neće napisati mama, tata, tetka, ujna, strina, ali smo tu da shvatimo jednu stvar, da ovde nije poenta da dobijemo dobru ocenu, ovde je da održimo kontinuitet sticanja znanja, jer to je ono što nam treba za budućnost da bi mogli da nastavimo dalje i da bi mogli školsku godinu u nekom periodu da završimo. Da li je moguće organizovati ispitivanje putem nekih od ovih alata koje je pomenula i da li možda je Skype ili Viber rešenje da se propita svakako neki učenik? Svakako jeste moguće, ali ja moram da kažem da su i sami časovi koncipirani tako da, bez obzira što mi ne vidimo učenike, dakle, ukoliko evo baš tokom ove prve nedelje radi se sistematizacija i utvrđivanje gradiva, dakle, mi prođemo u jednom delu tog časa, dakle, kroz tu oblast i zadajemo zadatke koje na kraju časa zajedno i rešavamo. Dakle, mi već nudimo, dakle, postavljamo učenicima pitanje i nudimo rešenje. Dakle, konkretno ja sam, kada je u pitanju matematika, kada sam nudila rešenje, zamolila učenike, dakle, prvo da zapisuju te zadatke, a zatim da, ukoliko su to tačno uradili, eto, stave sebi plus ili napišu, dopišu bravo, kako god, a ukoliko nisu, da to odmah i isprave. Dakle, mi već i na samom, dakle, tokom realizacije časa, već negde ponudimo tačno rešenje da oni koji nisu tačno uradili mogu to da isprave. Ali moguće je kontrolisati, naravno. Kaže neko, neće dobiti 5 samo onaj ko nije prepisivao i ko se nije snašao. Da li se plašite takvog odziva? Pogotovo ako pričamo o maturantima, oni koji završavaju 8. razred i oni koji završavaju 4. razred moraju da se upišu na fakultete, u srednje škole, njima su bitne ocene, iako vi kažete da je bitno znanje, njima su bitne i ocene i bodovi. Da li se plašite da će biti zloupotreba? I da li ćete se osloniti samo na to ili... Ako oni shvate da je bitno znanje, ta ocena će doći samo po sebi. Verujte. Znači, dobro, ako ne shvate, kako ćemo to da kontrolišemo? Kako ćemo da kontrolišemo? Pa, rekli smo da u ovom periodu nema sumativnog ocenjivanja. Petica je sumativna ocena. Kad se završi sve ovo, da li možemo da očekujemo da će učenici da se vrate u školske klupe i da će tada biti provereno njihovo znanje i šta su sve radili? Verujte mi, ja bih jako bila sretna kad bih mogla da vam dam odgovor na to pitanje. Mislim da u ovom momentu odgovor na to pitanje ne može niko da vam da, dok ne vidimo kako će da se razvija cela ova situacija u zemlji. Znači, mi ćemo biti najsrećniji ako bih mogli za 5-6 nedelja da situacija bude takva da se za 5 nedelja vratimo u učionice. Ali to ne zavisi samo od nas, zavisi od mnogih. Još jednom apelujem na roditelje, dolazeći u ovaj studio, prošla sam kraj 3 igrališta koja su bila puna dece koja se bave kolektivnim sportom. Tačno je da treba da se bavimo sportom, fizičkom aktivnošću, ali mislim da u ovom momentu svi treba da poštujemo preporuke vlade za suzbijanje širenja virusa. I apelujem na roditelje da vode računa o deci, gde su, šta su, znači treba sve to, ali rekli smo sve u skladu sa preporukama. Shvatili smo da je ovo nešto novo, da je ovo zapravo jedan veliki eksperiment, što bi rekla moja koleginica, jedan školski reality kojem prisustujemo i kojem moramo svi da učestvujemo. A da li postoji neko od koga možemo da prepisujemo? Šta su radile druge države? Od koga možemo da prepisujemo? Pa, zemlje u okruženju i nemaju tako dobre sisteme, da kažemo, osim kolega iz Hrvatske. Ja mogu samo da kažem da smo mi mnogo toga uradili. Naša formativna ocena je mnogo bolja nego njihova, a sad ću vam objasniti šta to znači. Njihova startna pozicija je bila mnogo bolja, jer oni su imali na nacionalnom nivou obezbeđen sistem za podršku online učenju.
Mi na nacionalnom nivou nismo imali obezbeđen sistem za podršku online učenju i nastavi. Ovo nam je svima škola za ubuduće i nadam se da je ovo jedan, da kažemo, pionirski poduhvat, veliki projekat, ali mislim kada ovo sve prođe da ćemo mi biti jedan lider u svemu ovome, ne samo u okruženju, nego i šire. Jutros je i ministar prosvete bio gost u našem jutarnjem dnevniku, pa predlažem da vidimo šta je on rekao baš tim povodom. Prosveta radi. Također, znači, oni nisu na raspustu, oni su samo u drugim okolnostima i uslovima. Ovo što smo pozvali, jedan vrlo značajan broj profesora i učitelja koji su vrlo kreativni, koji su poznati u svojoj struci, koji su se odazvali, koji imaju neke, što kaže, lične dobre rezultate u sadašnjem radu, ali nemojte zameriti nekoj tremi početnoj. Znači, oni rade, važno je da naglasimo, jest, da rade u svom prirodnom okruženju, u učionicama se snimaju ovi predavanja. U dogovoru sa vašom kućom je bilo to već mnogo bolje rešenje nego se radi u studiju. S druge strane, možemo da kažemo da radimo na 7 do 8 punktova. U celu školu smo napravili, znači, 8 studija, tako da vodimo računa da ne bude gužva, da zakazujemo profesorima kad dolaze zbog snimanja, zbog mera bezbednosti. Tako da je škola pokazala vrlo veliku kooperativnost u tom delu. Ali ono što je jako važno da znate, mi smo juče imali sastanak sa rukovodstvom vaše kuće i već za sledeću nedelju se planira da pored Trojke i Planete uđe i RTS 2. Time bi mi podigli kvalitet nastave još za po jedan dan, čas, znači tako da bi od 1. do 8. bilo po 3 dnevno, a 8. razred bi digli na 4 dnevno. Znači, uspjeli bi opšte obrazovne predmete za srednju školu i gimnaziju, koji idu jedinstveno, da emitujemo na nekom od ova dva kanala gde ćemo napraviti novi raspored krajem nedelje i naravno ostaje RTS Planeta. Također sam zamoljen da kažem da ćemo imati i druge portale, jer za sada protok na Planeti je ogromno interesovanje, i kako su meni rekli kolege koje ljudi, se bave time, bit će još nekih novih adresa na internetu. Ljudi gledaju i južni vetar i svašta nešto i onda blokiraju. Međutim, danas mislim da će biti javno, vi ste to najavili negdje u jutarnjim vestima, doneta odluka da jedan od roditelja deteta do 12 godina starosti bude oslobođen radnih dužnosti, da može da radi od kuće, tako da ćemo imati školski sistem ozbiljne asistente u ulozi roditelja. I ono što je jako važno za nastavnike, da bi oni bili, znači, sve vreme u kontaktu sa nama, da ne bi sedeli po školama, da se isto organizacija rada prave na najkvalitetniji mogući način, najbezbedniji način. Znači, Zavod za unapređivanje, vaspitanje i obrazovanje je napravio čitave platforme alata koje nastavnici mogu da koriste. I to je već jedan širok, vrlo kreativan i velik obim onoga što će deca moći da dobiju. Važno je da kažemo da roditelji sad preuzimaju tu ulogu. Sada su oni na delu. Asistenti. Oni su sad veliki asistenti i ono što kod ljudi već se javlja, sljedeće silna pitanja, a šta ocene, a šta ono, bit će sve kako treba. Upravo to jeste moje sljedeće pitanje, ocenjivanja će tako biti. Tako je. Pa vidite, vi već u uđenju digitalnih udžbenika, mi smo za 3 godine napravili veliku, ozbiljnu reformu obrazovanja koja je sad na delu. Znači, iznenada u ovim okolnostima, bez pilota, bez ikakvih pripremi radnji, ovo mora se sad uradi jako brzo. I onda se vidi da smo ispit skoro položili. Ali Hrvatska nije uvela za celo osnovno. A ne, Hrvatska ima samo od 1. do 4. Iako od nas imaju i bolje resurse i sve drugo i duže ovo rade, ali mi imamo kompletnu osnovu školu i kompletnu srednju školu. Tako da i njihovo samo RTH3 daje, a opet naša nacionalni servis daje mnogo veće resurse. Ali ovo je jedan veliki eksperiment, ogroman, zaista ogroman test. Ja sam jako zahvalan pre svega prosvetnim radnicima da niko nije postavio pitanja šta ćemo i kako ćemo. Zaista su dobili vrlo detaljna uputstva, prošli su mnoge obuke. Kolege Zavoda za unapređivanje su za sada podigli digitalnu pismenost nastavnika za ove 3 godine na ukupnih 100%, bilo je ispod 20%. Prosveta nema od koga da prepisuje, a da li javni servis može od nekoga da prepiše recept ili dobar recept za ovo što moramo da sprovedemo u delo? Pa evo, i sad je ministar u ovom prilogu pomenuo da su Hrvati počeli takođe sa ovim programom učenja na daljinu. Jedino što je naš program sveobuhvatniji, dakle obuhvaćeni su svi nivoi i stadijumi obrazovanja. Ono što nama samo nedostaje, znači što se tiče forme, to je manje više slično, da ne kažem isto. Ono što nama nedostaje jeste priprema. Znači, mi smo ušli u to poprilično nepripremljeni u smislu da nismo imali ni nekoliko dana da se u bilo kom smislu pripremimo i spremimo i da upravo iz tih razloga ćemo se truditi da i tokom narednog perioda usavršavamo ove formate, pogotovo u nekom, da kažemo, produkcijskom smislu.
i da je jako važno da svi shvatimo i da budemo dobronamerni prema ovim programima, jer to je zaista jedan veliki trud i rad stoji iza toga. I da je ono što je najvažnije u ovom momentu, ovo što je i gospođa rekla, da se održi kontinuitet. Znači, mi ne možemo da zamenimo školu, ne možemo da zamenimo nastavnika, niti to pokušavamo. Važno je da se održi kontinuitet, da deca kod kuće ne sede slobodna, da nemaju šta da rade, da nisu stalno na društvenim mrežama. Učenje kao sam proces nije lak, nije uvek ni zabavan, tako da ne možete očekivati sada da će svima biti beskreno zanimljivo da sede ispred malih ekrana, ali svako može da odvoji 2 sata i uz veliku pomoć roditelja, jedino na taj način i možemo pokazati da je zapravo jedina istinska moć znanje. Možda će im ovo biti i zanimljivo. Nekima je zaista bilo interesantno jutros da upale TV i da gledaju učiteljicu. Ono kad ste već pomenuli kontinuitet, jeste veoma bitan. Šta ćemo sa manjinama i šta ćemo sa programom za manjine? I o tome smo razmišljali. Direktori ustanova kojima se nastava realizuje na jezicima nacionalnih manjina imaju obavezu da se jave nacionalnim savetima za nacionalne manjine radi podrške i eventualno saradnje sa maticom. Očekujemo da ćemo do kraja ove nedelje imati materijale koje ćemo moći također da podelimo na web mestu rasporednastave.gov.rs i za nacionalne manjine, s tim što se očekuje podrška, da kažemo, i radiotelevizija koje emituju program na jezicima nacionalnih manjina, da budu emitovani ti sadržaji koji budu realizovani, tako da i o tome razmišljamo i na tome radimo. Ne možemo sve tako frontalno, ali da kažemo da je i to u pripremi i da će i to biti objavljen u određenom momentu. Pomenuli ste raspored nastave. Šta još tu može da se nađe za nastavnike, za roditelje, što im može biti korisno? Pa rekla sam, pored ovih najava, da kažemo i raspored emitovanja časova na kanalima radio televizije Srbije, postoji jedna sekcija koja se zove, znači, alati koji mogu da se, kao web alati koji se mogu koristiti u nastavi, gde ćemo objavljivati razne uputstva, instrukcije za njihovu primjenu, da olakšamo rad roditeljima i nastavnicima. Zatim tu je jedna sekcija koja nosi naziv digitalna solidarnost, jer mnoge kompanije, mnoge kako bih rekla, proizvođači softvera na domaćem tržištu nude svoja softverska rešenja koja daju mogućnosti za online učenje. Tako da nude ih besplatno na poziv kabineta premijerke, tako da će to biti sekcija gde ćemo nalaziti te sadržaje. Ono što bih voljela da naglasim da su to sadržaje koji nisu prošli kontrolu u Ministarstvu prosvete, nisu odobreni od strane Ministarstva prosvete i Zavoda za unapređivanje obrazovanja i vaspitanja. Na sajtu ćemo tokom sutrašnjeg dana otvoriti jednu sekciju koja će nositi naziv digitalni udžbenici, jer mi već u prethodne 2 godine smo za škole u Srbiji obezbedili 10.000 digitalnih učionica. Jedna digitalna učionica je podrazumevala jedan projekcioni uređaj, laptop ili računar i digitalne sadržaje. To je ovo što smo govorili, znači, o udžbenicima, digitalnim udžbenicima, koji su na raspolaganju i nastavnicima i roditeljima. Preporuka je da sada ti digitalni udžbenici dobiju tu jednu svoju punu formu i svoju punu funkcionalnost. Savršena prilika da se ispitaju. I za kraj da pitamo učiteljicu šta imate da savjetujete roditeljima, šta učenicima. Kako najbolje i najuspešnije da prođe ovaj period koji je svima kriza? Roditeljima savjetujem da prate instrukcije učitelja ili razrednih starešina, da kontrolišu decu, da ih upute na to da prate program, školski program koji se snima, dakle i časove da prate, a učenicima naravno da takođe prate svoje učitelje i roditelje, da gledaju nastavu, da aktivno učestvuju, dakle tako što će pratiti instrukcije, zapisivati i ponavljati sve ono što se traži od njih. Eto, znam pouzdano da im danas nije bilo dosadno, a evo mogu i da najavim da se pripremaju mnogo zabavni, kreativni, edukativni časovi i programi, tako da im sigurno neće biti dosadno pred ekrana. Dakle, da prate nastavu i da ne prepisuju. Hvala vam što ste bili gosti Oka. Ja se nadam da smo odgovorili na većinu pitanja koje muče i roditelje i učenike, ali i nastavnike, profesore i učitelje. Prema poslednjim podacima, odnosno prema podacima od 18 sati, u Srbiji su zaražene 72 osobe virusom korona. Na kraju emisije ja vas podsjećam da je nastava za osnovce jutros počela na 3. programu RTS-a. Ko je propustio 1. čas, može da premota i da nadoknadi propušteno ili da časove pronađe na RTS Planeti. Sledi uputstvo kako možete da dođete do njih. Hvala što ste bili uz nas.
Na početnoj strani pretraživača koji koristite na vašem računaru ukucajte www.rtsplaneta.rs. Ovako trenutno izgleda početna strana. U gornjem desnom uglu imate opciju Prijavite se. Kliknite na nju. Otvorit će vam se ovaj prozor. Potrebno je da ukucate korisničko ime, odnosno e-mail adresu koju koristite i lozinku. Zatim kliknite na crveno dugme Prijavite se. Ukoliko nemate nalog, možete se registrovati besplatno. U ovom prozoru unesite svoje podatke, ime, prezime, e-mail koji koristite i lozinku. Prihvatite uslove korišćenja RTS Planete i u donjem desnom uglu kliknite dugme za registraciju. Vratit ćete se na početnu stranu, gde klikom birate opciju Moja škola. U ovom prozoru izaberite razred koji želite. Klikom na to polje moći ćete da izaberete predmete i pratite nastavu online. Snimak uvek možete pauzirati u toku trajanja i ponovo preslušati neograničen broj puta. Od danas i treći kanal RTS-a na kom se emituju časovi imaju opciju premotavanja, tako da u svakom trenutku možete ponovo pogledati sadržaj i na televiziji.